Avanturu sa stvorenjima sjajnim, od okeana do prašuma. Braća Kret idu na mnoga mesta za tebe daleka. Stvorenja su njima drugari, spremi se sad je čas. Kad nekom stvoru treba pomoć, oni nude spas. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Ko gepard brzi, sa skokom guštara, lete ko sokol, s rikom lavova. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Idemo u visinu s njima, idemo u divinu. Sa braćom Kret. Pustolovine sa braćom Kret. O, noj! Sam završila svoju tajnu formulu. Moja tajna formula! Hvata je! Leti kao leptir! Šta je to uopšte? Planovi za novi izum! Moje! Jimmy! Stani! Vazdušna kočnica! Gde li je? Šta je to? Aviva, šta je tajni izum? Ne smem da vam kažem, jer onda ne bi bila tajna. Ali moramo da ga nađemo. Kako ćemo da nađemo taj maleni papir u afričkoj savani? Ali ja moram da ga nađem i to brzo. Konačno sam shvatila, ne smemo da ga izgubimo. Da li si napravila kopiju? Ne, baš sam to htela da uradim. Idemo odavde. Idem po dvogled. Mora da je negde tamo. Ali afrička savana je ogromno stanište. Moramo da suzimo oblast potrage. Papir je bio 5 cm dug i širok, milimetar debeo, težak 2 grama. Proveravam brzinu vetra. 40 čvorova. Tortuga je letela 400 čvorova. na ovoj visini. Temperatura vazduha je 0 stepeni, a temperatura površine je 32. Dakle, vazduh bi ga pokrenuo u uvis. Pokaži mesto. Formula završena. Pokrećem računarsku simulaciju. Po mojim proračunima, tajna formula bi završila negde u ovoj oblasti. Pripremit ću tortugu. Nema potrebe, stići ćemo brže tamo uz... Malu pomoć prijatelja. Ubaci disk sa moćima sivog sokola. Dotakni sivog sokola. U redu. Aktiviraj moći sivog sokola. O da! Moć sivog sokola! Mogao bih da aktiviram ovo moćno odelo svaki dan. Da, i ja! Zato što uvek želim da budem brz. Dobro je, a Vivin papirić je tamo negde. Bolje da krenemo i nađemo tajnu formulu. Ciljna oblast je pod nama. Poletanje! U stilu sivog sokola! Mnogo je akcija oko pojilišta. Pomešana krda, razne životinje. Ako je papir sleteo tamo, izgazit će ga. Idemo, brate! Polako, čekaj, brate. Ne možemo da odemo tamo kao divovske grabljivice. To će preplašiti sve. Divlje svinje to znaju. Vidiš? Da. Deaktiviraj. U redu. Hajde da potražimo kod krda nosoroga. Da, u redu. Opušteno. Lep dan.
Često dolaziš ovdje? Hej, Nosko! Drago mi je što te vidim. Hej, tvoj rod je malo porastao. Hej, brate, hajde da im pretražimo uši. Dobra ideja, Martine. Možda je papir uleteo u uvo nekom od njih. Izvini, druže. Nije ovdje. Hej, grdosije, mogu li samo da vam virnem u uši? Ništa. Prazno. Ima li nečeg tamo? Ne. Aha. Nije dobra ideja, brate. Zdravo, Nosko. Jao. Moramo da nađemo bolji način. Hej, znam kako možemo da pregledamo sve. Da, uz pomoć najdugonogijeg, najdugovratijeg drugara kojeg imamo. Zdravo, kravato. Pristaješ? Aktiviraj. Aktiviraj moći žirafe. Da, volim moći dugovrate žirafe. Hej, znaš, žirafa ima najveće oči među kopnenim sisarima, a oči koje su ovako visoko stvarno mi daju dobar pogled. Dobra ideja, brate, ali mogu da se popnem još više uz svoje penjačke moći. A ne moram da aktiviram životinjske moći za to. Upotrebit ću sopstvene penjačke moći jer ja sam brat penjač. Hej, jao, hej! Odavde mogu sve da vidim. Hej, Krise, šta to radiš? Krise, pusti! Gledaj! Tajna formula! Prati tu formulu! Pala je na gomilu glatkog kamenja. Aviva, našli smo je! Fantastično! Možete li da je uzmete? Da, bez problema. Nalazi se na gomili velikog glatkog kamenja. Da, glatkog kamenja. Neobično glatkog. O da, samo treba da odem tamo, posegnem i uzmem ga. Ovako, moje. Životinjska misija uspešna. Ovo kamenje izgleda mnogo glatko. Liči na jaja. Džinovska jaja. Kao jaja. Noja! Noja? Noj! Noj! Martine, zapamti da nojevi veoma strogo čuvaju svoja gnezda. Oni su najveće ptice na svetu i veoma su moćni. Noj! To je jedna snažna ptica sa vrlo snažnim nogama. Nojevi udaraju baš jako. To su veoma moćne ptice. Upravo sam sve to rekao. Brate, gledaj, tamo je ženski noj. Pa onaj koji me je udarao sa crnim perjem je mužjak. Da, a ženski je onaj sa bravom perjem. Oba roditelja su neustrašivi čuvari svojih jaja i ptića. Pričaj mi o tome. Smenjuju se u nadgledanju gnezda, ali pošto je Brown, ona se bolje kamuflira tokom dana. Prekrila je jaja i naš papir. Pa kako ćemo da dođemo do tajne formule? Pa, bit će nezgodno, jer nojevi čuvaju stražu. Da li znaš da nojeve oči mogu da budu veće od žirafinih? Stvarno, veće od žirafinih? Nisam to znao. Da li si ti znao da nojevi imaju 3 kapka? Ne, ali sad znam. Da. Pa, dok nas nojevi drže na oku, bit će pravi izazov doći do Avivine tajne formule. Da li si rekao izazov? Prihvatam izazov. Problem je, brate, što si bio previše spor. To znači da treba da uđemo i izađemo brzinom geparda. Hej, brza, možeš li da mi pozajmiš svoje moći? Ubaci disk sa moćima geparda. Dotakni geparda
Aktiviraj moći geparda! Hoho! Čak i ako me vide, bit ću samo mrlja sa moćima geparda. Vidiš? Ništa lakše. Krise, zaboravljaš nešto. Sa tim snažnim, dugim nogama i nojevi su brzi. Noj može da trči brzinom od 60 km na čas, a taj noj je u prednosti. Noj! A kada noj dostigne punu brzinu, nećeš moći da razbiješ brzinu geparda pre nego što te noj sustigne. I usput nojevi šutiraju napred. U redu, dakle, nojevi čuvaju jaja dok jedu travu i semenje. Pa? Pa, ako postanemo baš mali, neće nas ni primetiti. Izgledat ćemo im kao bube. Neće ni mariti za nas. Dobra ideja. Ubaci disk sa moćima termita. Dotakni termita. Aktiviraj moć termita. O da! A sad uzmimo Avivinu formulu. Wow! Jao! Martine, mislim da oni jedu više od semenja. Pokušavaju da pojedu nas. Da! Bežimo odavde! Jao! Jao! Deaktiviraj. Pa, to nije uspelo. Pa, bar smo saznali da su nojevi svašto jedi. Oni jedu sve. Pa, braćo, dok ste vi jurili za mojom tajnom formulom, ja sam programirala diskove sa moćima noja. Sjajno planiraš, Aviva. Daj to u pravi čas. Imamo još jednu nepriliku. Ptići se izležu. Šta? Ptići se izležu? Hej, to je mnogo jaja za jednu mamu noja. O, naravno, zato što imaju zajednička gnezda. O da, svi zajedno. Mnogi nojevi polažu jaja u jedno gnezdo. Da li, gledaj kolika su. Nismo rekli da su nojeva jaja veća od lopte za softbol, ali ne velika kao fudbalska lopta. A kada se ptići noja izlegu, veliki su skoro kao odrasle kokoške. Spremi se za super velike ptiće. Hej, ne vidim ništa. Ni ja. Jao! Gledaj. Neverovatno. Kad se izlegu, ptići ne mogu ni da podignu svoje duge vratove. Da li vidi kako su veliki? Tako su slatki. Na čudan način. Da, nekako bleskasto slatki. U redu. Dok su usredsređeni na ptiće, možemo da uzmemo formulu. Zašto ne sačekamo da se svi ptići izlegu i da napuste gnezdo? Veruj mi, brate, ne želiš da te šutne noj. Ne smemo da čekamo. Prema istraživanjima, ptići danima neće napustiti gnezdo. Treba nam ta tajna formula danas do 6 popodne. Zašto je to tako važno? Da, zašto? Prosto jeste. A ovo će pomoći. Završila sam diskove sa moćima noja. Pa, ako ne možeš da ih pobediš, pridruži im se. Odlično! Hvala, Aviva. Sad će ovo biti lako. U redu, kada budemo nojevi, možemo samo da se približimo kao deo njihovog jata. Jimmy, pošalji im diskove sa moćima noja. Evo stižu! Spremni za teleportovanje? Energizuj i šalji! Da! Sjajna teleportacija! U redu. Sad ili nikad. Ubaci disk sa moćima noja. Dotakni nojevo pero. Aktiviraj moći noja. Baš dug vrat imaš. Hej, kad istegneš vrat, visok si sigurno 3 metra. Mislim da ću te zvati Dugi. Zdravo, Dugi. Hej, Martine, evo Dugog juniora. Krise? Krise, gde si? Ovde dole. Aktivirao sam moć malog noja. A ovo je Dugi junior. Zdravo, Dugi juniore. Ja sam Martin.
Hej, kuda su krenuli? Nešto mi se dešava. Ne mogu da odolim. Imam taj snažan instinkt, taj neodoljivi poriv da pratim odraslog noja. Vidimo se, brate. Šta? Krise, šta tu radiš? Iako će nojevi roditelji dati sve od sebe da zaštite i odbrane ptiće, ne mogu uvek da rasteraju super grabljivice. Super grabljivice? Ko su ono beše super grabljivice? Lavovi, leopardi, gepardi, hijene, kao i divlji psi. O da, oni. Bolje da požurim da spasim jednog posebnog ptića noja. Hej, čekajte! Dolazim, Krise! Ali, Martine, prvo, možeš li da uzmeš moju formulu? O, da! Ljuske. Aha. Evo je. A sada uspasavanje Krisa. Noj! Martine, mislim da mi treba mala pomoć ovde. Uočio nas je čopor lavova. O ne, dok se Martin ne vrati, drži se jata. Pokušavam, pošto onog koji zaostaje obično uhvate grabljivice. Pa moram da bežim. Martine, što ti čekaš? Idi da pomogneš Krisu. Ne mogu. Ovaj noj mi je prepreka. Pa, upotrebi moć noja. Mislim da želi da se bori. Da, želi da se bori. O ne, noj je pritisnuo dugme za aktivaciju. A ja dodirujem nosoroga. Kaži mami da mi je žao, Nosko. Mislim da će sada da nastane neispravno moćno delo. Misliš? Deaktiviraj! Ono je dugme je zaglavljeno. Moraš da vratiš to dugme. Ako ne uradiš to, onda će svaka životinja koju dotakneš biti dodata aktivaciji. On je životinski kvar. Ne opet! Zdravo, Trnko. Reci mami da ne tražim kapu. Samo se moje životinjsko odelo malo pokvari. Da, izvini. Znam. To je kvar mog životinjskog odela. Lav plus nosorog plus slon i sve to na noju. Biće zanimljivo. O ne. Ovo je najblesaviji kvar moćnog odela ikad. Aha! Nikad još niste vidjeli nešto poput mene. Ne tako brzo, brate. Moj si. Tako mi je drago što te vidim, brate. Zašto onda tvoje noge i dalje beže? I to je valjda instinkt, zar ne? Dobro. Zdravo, nojevi. Volimo vas, drugari. Nastavite sa pustolovinama. I vidimo se na tragu životinja. Hajde, momci, dosta izmotavanja. Deaktivirajte moći i donesite mi formulu da bih je smućkala. Da, tajni izum. Šta je to? Ja ne znam. Moramo da saznamo. Deaktiviraj moći noja. Deaktiviraj moć čega god da je. Da, i sad je naš. Hvala što ste spasili tajnu formulu. O da,
jedva čekamo da vidimo tvoj novi izum. Da, šta je to, Aviva? Ko vam je rekao da je to za izum? Šta? Nema izuma? Nije ni pomenula izum. Tada! Moje posebne korpice sa pudingom. Misliš, tajna formula je bila za slatkiš? A ne za izum? Ovog puta ne. Svi uzmite po jedan. Šta? A to je čokoladni puding sa borovnicama. Vredelo je. Siguran si u to, brate? Da, siguran sam. I ja sam. Malo sam ogladneo od životinjske pustolovine. Ukusno. Stvarno jeste. Ko hoće još? Ja! Ja! Za Minimax, produkcija Studio.